Dobro jutro ili dobar dan. Bon dia. Idemo na posao, kako se osjećaš? Super. Mnogo mi lepo izgledaš danas. Pa ja sam se istuširala, pa sad ću da doručkujem bananicu. Ajmo lagano, malo kasnije. Idemo lagano. Dobro jutro, Gordi! Opa, vidiš šta mi imamo ovdje jednog. Jo, vidi Zlatibora. Oj. Čovječe, jeste vi srce? Svesno smo mi u jako lepo. Čuti, hvala Bogu, jedan dan i sve se šuče. Ne vidim da staje vreme iz Barcelona. Oba! Ti su jel kočeni. Mora da očistim auto. Ma kakvi. Perfektan je. Ujutro voće. Energija, pa to je Ujutro vodu i voće. Da se hidriraš i uneseš malo Danas vitamine. Evo smo lagano. Ajmo, srce moje. Dobro jutro, Gago. Oj, kako se oni vole. O, kako laganica. Lepo. Dobro jutro, Lolo. Skrivena. Evo malo da pokažemo unutra. Šta si radila kući? Meditirala si? Joj, jesam, za brojeve. Šta je ovdje? Tu je gaz za posao, da Da se otvori lepo šalter, pa da krenemo Gago polako da radimo. Evo Mica dolazi s narudžbinom. Može? Jedna Barcelona. Da, jedna klasik plus duvan, Klasik plus duvan. jedna junetina, Junetina. jedna lagano, Samo preko, stop. Što ja kad upalim kamere svi se učute. Ljudi, ovo se zove komplet Balkan. Jaja, kajmak, malo pretop i drpana prasetina. Sad, se zove Balkan, ali bi mogao da se zove Gagina lepinja. Jer ona obožava, je svoja omiljena. A ke si? jeste. Pa to. Ili Gagina lepinja ili ja. Balkan. Poljubac. Gago, najdraža lepinja koju voliš da praviš? Komplet Balkan. Dobro. A najnedraža? Komplet slanina. Šta mora posle se čisti i to? Toster, naravno. Ico, šta ti najviše preporučuješ kad dođu ljudi kod nas? Pa, komplet Balkan, Dobro. domaće kiselo mleko, Obavezno. cheesecake. Bravo. Evo, reklama za Bex, besplatno. Ovo nam treba sve. Yes. Komplet Balkan, Barcelona. Venga. Može. Za 5 minuta. Gužva nešto, dođi ćemo. Šta radiš, mi amor? Račune. To je drugi deo posao koji niko ne vidi. Račun, da si platio, da li nisi, PDV, papirologija, pa knjigovod, pa brojeve. I ti šta radiš, ne snimaš? Evo, ja snimam naokolo. A venčanje? To mi je drugi posao. Evo ovako, ja prvo Joj, duša moja. Da, vidi, ovdje imam spremno, to mi je za posao. I kako je lijepo, pokaži. Vidim. Si quiero, to Laja je i da, Andrej. želim. O, Hoću. Laja i Andrej, to je imamo ovdje bukvalno sve za venčanje. Vidiš? Ima ovdje, i to je na španskom. jao, bravo, srce moje. To je poklon od moje najbolja drugarica, od ceo život. Ona me poklonila, ona me pozvala iz Barcelona ovdje. I eto, baš mi je super jer ovdje imam sve como separado y me es muy fácil.
To mi je drugo posao. Prvo račun, posao i onda... Bravo, srce moje. Ljubim te vredno. Venčanje posao. Jo, moja duša. Znaš šta razmišljam? Daj kameru. Ovako. Ljudi, Andrija se venčamo 19. jul 2025. Ko je za vama interesantno, možemo da snimamo sljedeći video gdje malo pokažemo neki detalji u naš venčanje. Gdje će biti, kad, već sam rekla, 19. jul, nema veze. Pero neki mali detalji, pa možda je to dobra ideja za sljedeći biznis. Ali za zvoju. Sljedeći biznis? Obre srce neću... Ono kad imaš glavu na računi, na brojeve biznis. Strašno. To nije biznis, to je... Sljedeći datum za venčanje. Bravo. Amor, mira, yo hablo todo el día serbio, inglés, español, business, posao, sad venčanje. Yo me voy a volver loka. Ja ne znam više na koji jezik pričam. Pa pričaj srpski da te ceo svijet razum. Ništa. Znači sljedeći video, venčanje, gdje, da. Kako, šta, otkrivamo malo detalje. Pa da. I ja bih voljela da ljudi dođe, sam mislim ljudi dolazi ispred. Pa neka dođu, dobrodošli su. I da baci sveci. U hramu Svetog Save možda stane 10.000 ljudi. Ajmo.